Dobrodošli, dragi moji, u najnoviji video. Evo sa vam sam htjela da podelim jedan recept i verujem da će se svima dopasti. Sve što treba da uradite je da oljuštite čenove belog luka u neku dublju posudu. Ja sam koristila, što se tiče ulja, suncokretovo ulje obogaćeno omega-3 masnim kiselinama. Sipaćete, prelićete luk uljem i stavit ćete na najmanju temperaturu, na šporet, da se krčka nekih pola sata maksimalno, ne više od pola sata, ali veoma je važno da temperatura bude niska. Evo, vidjet ćete na kraju krajnji rezultat koji će se dopasti, verujem, svima. Ulje će omekšati potpuno beli luk i beli luk ćete moći da namažete na hleba kao maslac. Ovo spremam već godinama i eto, odlučila sam da podelim sa vama. Nadam se da će vam se dopasti. Evo, sad ću uskoro i da vam demonstriram kako se fino maže. I verujte da poprima zaista prelep ukus. I kad jednom budete spremali, verujte mi da ćete se stalno vraćati ovom receptu. Znači, veoma je prosto. Treba će vam, eto, jedna tako malo veća činica oljuštenog belog luka. I kao što rekoh, možete da koristite koje god hoćete ulje. Ja sam koristila suncokretovo ulje sa obogaćenim omega-3 masnim kiselinama. Imate ga, mislim, u svakoj prodavnici, možete koristiti, još je bolje. Ja inače spremam često i sa maslinovim uljem, možete i sa maslinovim. I ovo vam je odlično ujutru za doručak ili, zašto da ne, za užinu. Može, naravno, i neko meze pored. I kao što već rekoh, ukus je zaista fenomenalan. Probajte i vidjet ćete da nećete pogrešiti. Evo, vidite kakve konzistencije, kao maslac bukvalno. To bi bilo to za današnji video, nadam se da vam se dopalo. Ukoliko jeste, naravno, lajkujte video, zapratite kanal Vrata zdravlja i tu je nova funkcija Pristupi. Pristupite kanalu i otključite sve pogodnosti koje vam pružam. Veliki pozdrav i vidimo se u nekom sledećem videu.